Вот, ну что, всё. E, zdravo. Zdravo. Čekam lekove i Subotice. Evo to kolege. Gdje je sredna iz ovih sad? Dobrače. Paunović. Subotice, da. Molim? Subotice. Subotice, lek za ovaj, za COVID. Nema većeg zadovoljstva. Ovo je još jedna baš lepa životna pobeda. Nadam se da će ovaj lek nekome pomoći.